Dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli u vašu našu emisiju Medije sredstva. Večeras gost Nenad Ivanišević, naš sugrađanin i državni sekretar, kako on kaže, za ljude ili za rad i socijalne pitanje. Gospodin Ivanišević, dobroveče i dobrodošli u Jep televiziju. Dobroveče, hvala vam na pozivu, nisam jedno vreme bio tu, ali mi je uvijek zadovoljstvo kad gostim kod vas na televiziji. Ako mogu da vam na privrednom radu u Beogradu sa željom da se vrati, tako da, ali dok je u Beogradu da maksimalno pomogne svom gradu. Subotica ima dušu, pa što kažu gradski toraj. No, sad nećemo o tome, to ćemo na nekoj drugoj turističkoj emisiji. Gospodine Ivaniševiću, ovih dana puno se radi. Radi se na sve strane, ali ono što nam je bitno, što bi ja ovako privatno da vas pitam i da podelim sa našim sugrađanima. Vi ste tamo već druga godina, je li tako? Treće godine u ministarstvu. Često su u Subotici počne neke akcije. Ajmo da, možemo li dobiti neke statističke podatke? Šta znači to što ste vi u Beogradu, niste samo ispred Subotice, nego vi ste zadužen za ceo region Srbije. Ali šta je Subotica dobila od vaše aktivnosti u ministarstvu? Ja moram da kažem da sam prvi put u vašu emisiju donio neke papire, pošto nisam mogao sve da zapamtim. Možda je to odlika i godina, pošto već sad imamo ozbiljne godine, a bio sam dosta puta u vašoj emisiji i obično sam imao podatke, ali Boga mi sad toliko stvari je urađeno i ja moram da kažem, možda sam jedan od najdosadnijih državnih sekretara, gospodinu ministru Vulinu, i on stalno kaže dokle više ćemo da vučemo za tu Suboticu. Znači, Subotica je u vreme mandata, ajde da kažem, prošle i ove vlade, znači govorim od ovih, od kako je ministar na čelu i od kako sam ja tamo, dobila preko 2 miliona eura. Samo iz vašeg ministarstva? Samo iz našeg ministarstva. I to su vrlo konkretni podaci, ja sam na to apsolutno ponosan, dakle, sve što smo uradili, uradili smo za građane Subotice, uloženo je u kolevku, skoro 500.000 evra, dakle, kupljena su neka vozila, napravljen neki novi objekat, prosto je pomognuto, to je koliko je napravljen lift, na što sam ja posebno ponosan. Dakle, to je jedna od stvari koja onako nekom ljudima zvuči trivialno, ali znate, lift u Kolevci znači da će ona bolesna deca sa sprata moći da siđu dole, jer stepenicama nikako nisu mogli da siđu. To je jedna velika stvar i recimo tu sam posebno zahvalan. Njima to život znači, nama je to ništa. Znate, ono kao lift, na to niko ne obrati pažnju i nije to ni tako velika investicija, ali svakako jeste značajna investicija. U dom zdravlja služe neke pare, dakle, pet ambulantnih vozila je, neka vozila, dečiji dispanzer je renoviran upravo sredstvima donacija, sve zajedno sa kolegama iz Nemačke, u bolnicu Subotičku preko 50.000 evra. Govorim u evrima čisto zato što to narodu možda malo lakše. U gerontološki centar, naravno, užno najviše je prosto prva ljubav zaborava nema i nije prva, dakle, mene radno mesto tamo čeka kao koordinatora stručnog rada i ja ću sigurno jednog dana da se vratim i ja tu firmu stvarno volim. Tu moram da vas pitam. Prva ljubav u redu, tamo ste radili, tamo ćete se vratiti, tamo vam je radno mesto. Tamo ćemo možda da završimo. Ali da li je bila potreba da ne dobije najviše para? Da li ste vi to iskoristili, to ili ste činili za svoju firmu ili je stvarno potreba gerontološkog centra za ta ulaganja koje su urađena? Znate kako, mi smo imali tu situaciju da smo i pre mog odlaska napravili nekoliko kvalitetnih projekata koji su eto čekali na mogućnost realizacije i da ih neko prepozna. Ja sam imao tu sreću, pa imam razumevanje od strane ministra da kad imamo dobar projekat, taj projekat i zaživi. Tako i napravljeno je veliki objekat u domu za negu. Dakle, ne govorimo o ovom za kojem se skuplja, nego o onom prošlom objektu. To je objekat i bio moj san dok sam ja radio, ali eto, prosto nije bilo mogućnosti da se to isfinansira, tako da renovirani su peti i šesti sprat, dobijeno je ambulantno vozilo, sada je stiglo i kombi vozilo. Dakle, eto, to su neke stvari koje jesu svakako bitni. Evo kad već spominjemo, pa da se na to ne vraćamo ovih dana, nadam se svakako je našao li ću se da nije ovih 3700 potpisa različno me zove tu emisiju, prosto da ne moramo sljedeći put da dočekamo da toliko ljudi potpiše da ja dođem kod vas. A to je čije petice, se podsjetimo? Pa to je petice nekih ljudi koji mene nisu. Pa ne, nije petice SMA, ja hoću da budem potpuno objektivan, dakle to je peticija građanskog pokreta, to je grupacija koja je opoziciona u Skupštini Subotice i oni su pokrenuli tu peticiju protiv izgradnje, kako oni kažu, stanova za migrante. Dakle, to nisu stanovi za migrante. Migranti se neće naseljavati u Subotici. Migranti ne žele da se nasele u Subotici, a nije ni namera ni nas, ni njih, niti bilo koga da se nasele migranti u Subotici. Dakle, to je jedan objekat koji će ostati Subotici kao što će ostati i ovaj migrantski centar danas, sutra, kada prođe migrantska kriza, kao što će ostati. I ono što je važno, da kažem, ambulanta na Prozivci, dakle, bit će iza Džumanđija, ovako slikovito da objasnim, dakle, prosto vidim da su... Izvinite, ali to je besplatna reklama. Jeste, ali, znate, mi iz Prozivke tako po tim mestima
Znamo, dakle, ona se... To je blizu onog mosta, Gavrića. Jest. Tamo će biti ambulanta, gradit ćemo Đuro Salaj fiskulturnu salu. Fiskulturnu salu, moguće. Pa eto. To je zadnja škola koja je u ovom gradu koja nema. Projektovanje u toku i meni je to drago, ali evo da se samo još malo vratim i neću više vraćati na to. Žao mi je što me niko nije nazvao pre skupljanja te petici. Mislim da bismo razrešili sve okolnosti, dakle, to je predviđeno za 6 majki. 6 majki sa decom, ukoliko uđu u azil. To je sve. Ono se gradi gde? Ono se gradi u dvorištu doma za negu, između ulice 27. Marta i Sarajevske ulice. Dakle, predviđeno je da se uradi, to jeste veliki objekat. Upravo zato da bismo tim majkama stvorili, ja opet kažem, veoma je važno da znamo da to se može ne odnosi ni nekog od ovih migranata koji se nalaze. Može se odnosi na 20, nekog iz grupe od 20 ljudi iz Kube koji su trenutno u Srbiji koji hoće da uđu u azilnu proceduru. Zvuči čudno, ali dobro, naša obaveza je da im tu mogućnost pružimo. Dakle, ne mogu da prihvatim da je 6 majki bilo kakva opasnost za bilo koga u Subotici. I žao mi je... A početim, je li to privremeni objekat? Naravno, to je... To je program privremeni, ali objekat ne može biti privremeni. Objekat je trajan, objekat će ostati gerontološkom centru, objekat ima za cilj posle izlaska, odnosno završetka projekta, mada moram da kažem da je u Subotici sve manje i manje migranata, imamo ih 134 ukupno, dakle nema migranata u Subotici, nema ih ni van centara. Posle prestanka projekta, posle prosto završetka ove ideje, predviđeno da ostane gerontološkom centru. Ja sam danas razgovarao sa nekim ljudima, on može da bude recimo sigurna kuća, može da bude prihvatilište, može da bude neki od oblika socijalne zaštite koji u ovom gradu nedostaju godinama. I mi smo spremni, naravno, da o tome razgovaramo. Znači, ajte da... Sve sve obezbedio ko? Sredstvo je obezbedila, a naravno da nije, sredstvo je obezbedila Kraljevina Norveška sa kojom imamo potpisan sporazum, taj sporazum je odobrila vlada Republike Srbije, dakle to je prosto jedna međunarodna procedura, mi takvi sporazuma imamo mnogo sa mnogim donatorima, sa vladom Republike Nemačke, dakle ima ih mnogo, Švajcarske, recimo na osnovu tog sporazuma je napravljen objekat u Kolevci, na osnovu sporazuma sa vladom Republike Nemačke će biti napravljena ambulanta na prozivci škole Đuro Salaj. Ambulanta ovde preko puta autobuske stanice je renovirana, povećana. I to jeste renovirana. I tu mislim da malo je nedostajalo komunikacije. Ne osuđujem, dakle, da se razumemo, ni jednu ružnu reč ni prema kome. Razumem se i delimično u politiku. Razumem da ponekad u lokalnoj policiji treba pokušati iskoristiti sve. Ali... Sve što nije moja ideja. Pa jeste, ovo su živi ljudi i prosto ne bih se igrao ni sa kim. Znate, ja uvek kažem, odnos naš prema migrantima veoma često se reflektuje u tim zemljama Zapadne Evrope prema našim ljudima koji idu tamo. Znate, odavde ima mnogo ljudi koji su baš ekonomski migranti, ali baš ekonomski migranti. Dakle, nisu tražili azil, nego su baš ekonomski migranti. Evo ja, izvinjam se što ću navesti ovaj primjer, bit ću ličan, zato što me... Moram da priznam, malo i pogodilo, znate, ako je neko mislio da ću ja uraditi išta nažao gerontološkom centru, da taj projekat nije dobar, onda taj stvarno čovjek ima neki ozbiljan problem. Jer ako bi nekom učinio dobro, to je sigurno gerontološki centar koji je 25 godina hranio moju porodicu koja živi ovde u Subotici i koja neće ići iz Subotice, to je sigurno. A i projekti koji su završeni su ipak neki dokazi da je nešto... Naravno da smo radili. Znate, ne mogu da zamislim, evo, izvinjam se što ću navesti ovaj primjer, kažem ponovo, dakle, moj kum i moja kuma su, i to s ponosom mogu da kažem, Bunjevci, dakle, autentični Subotičani, kum je iz Stavankuta, kum je evo tu iz centra grada, otišli su u Englesku. I on je informatičar, ona medicinska sestra. Imaju majku koja je već u trećem životnom dobu. I sad zamislite kad majka hoće da ode u Englesku, da neko piše peticiju da i majka ne dođe i ne bude kod njih. Eto, to je to. E, meni je to neprihvatljivo i ja to ne mogu da prihvatim da je to moj grad. Mogu da prihvatim da su neki ljudi potpisali. Žao mi je što se to skupljalo po vašarima i pijacama. Mogli smo, kažem, sve ovo da rešimo i da razrešimo u celu situaciju. Dakle, vrlo mi je važno da kažem, dakle, ne gradi grad Subotica ovo, ne ulaže Subotica, ni jedan dinar, ne ulaže čak ni Republika Srbije. Dakle, sve finansira... To nisu stambeni objekti za azilante. To nisu stambeni objekti koji će se deliti. Znate, kad kažu delit ćemo stanove, ljudi se sete socijalizma, pa rang liste, pa objavimo konkurs, pa se ljudi prijavljaju za stanove. Nema veze sa životom. Dakle, ovde se radi o situaciji ako se u prihvatnom centru, ako se u prihvatnom centru pojavi majka sa 2 dece, ne mora da spava u spavaonici sa 20 ljudi, nego možemo da je omogućimo zato što je u azilnoj proceduri i jasni su međunarodne obaveze Republike Srbije po tom pitanju da to treba ispuniti. Znate, ako neko misli da Srbija treba da menja politiku, onda je trebao da proba da izađe na izbore. Izbori su bili nedavno. Politika koju vodi premijer Vučić, sada predsednik Vučić, je takva da mi ne dižemo ograde. Izvinite, nije još. Dobro, biće, ali je izabran. Za par dana. Ali je izabran.
Znači, naša politika jeste ne dižemo ograde, ne puštamo pse na ljude, ne bacamo suzavac i pružamo svakome međunarodnu zaštitu ako zatraži azil. E, za to treba da služi objekat. Za ono ko zatraži azil, ko uđe u azilnu proceduru. Moram i ovde da vam kažem, evo jedan podatak, od preko milion ljudi koji su prethodne 2,5 godine prošli kroz Srbiju, manje od 1000 je u azilnoj proceduri. Zašto? Ne žele, nisu ljudi krenuli, verujte mi, ni iz Islamabada, ni iz Karačija, ni iz Alepa, ni iz Damaska da bi živjeli, pa ni u tom lepom objektu, nisu čak ni u Beograd došli, nego žele da nastave dalje. Tako da, ja bih voleo, evo i ovaj dobar način, pozivam inicijatore skupljanja tih potpisa, ajde evo sutra, preko sutra, kad god hoćete, ajde da sednemo da razgovaramo o ovoj ideji. Ja sam čuo za ideju da se planira, odnosno oni traže vanrednu sednicu Skupštine grada na ovu temu. Da, ja sam zamolio, gospodin Magli ovdje u emisiji to rekao. Jeste, ja sam zamolio gradonačelnika ako do te ideje dođe samo da me pozove. I ovo ću isto da ponovim. Skupština grada je, znate, sastavljena od 67 odbornika, mogu da glasaju po svojoj volji i po partijskoj disciplini. Ja u to neću da ulazim, neću zvati sigurno nikoga da pita kako će da glasa, to je njihova slobodna volja. Ali, znate, ne bih voleo da Subotica posle 2,5 godine, posle svega što smo uradili u Srbiji zajedno, po slike koje je o Srbiji promenjena, znate, vi se ne stidite kao što je nekad bilo da u toj Norveškoj, kad kažete da ste iz Srbije, da vas pogledaju popreko. Ne. Ne kažem da je za to zaslužna samo migrantska kriza, ali sigurno jeste politika prema migrantima i za to zaslužna. Ne bih voleo da moj grad sutra, kada preko sutra, evo, kada dođe američki ambasador, odnosno dva američka ambasadora, kada dođe u Suboticu ili kada dođe norveški ambasador, može da pokuša neku investiciju da otvori, da kaže, vi ste ljudi koji ste odbili 500.000 evra, vi niste hteli da primite 6 majki sa po 2 dece. Ja stvarno, evo... Radi se samo o 6 porodica, hoću reći 6 majki. Jeste. Znači, radi se... Šta je sa očevima? Pa znate, ovde se dešava veoma često da imamo tu situaciju da su porodice razdvojene, da su možda očevi prošli ranije. Znači, takve porodice imaju prioritet. Znači, mi hoćemo samo da zbrinemo u ovoj situaciji, ali opet kažem, znači, lica koja su u azilnoj proceduri, ne oni koji su ovde ilegalno, ne koji nisu registrovani, ne koji nisu podneli zahtev za azil, nego samo oni koji su isključivo u azilnoj proceduri. I takvih je veoma, veoma malo. To su granični slučaje. Projekat ima rok od 18 meseci. Šta posle 18? Šta 19 meseci? Posle 18 meseci, moram da kažem da sve troškove za vreme trajanja projekta, ishrana tih ljudi, sve je predviđeno, plaćaju Norvežani, naravno. Posle toga, taj objekat prelazi u vlasništvo gerontološkog centra. A šta ako porodice ne bude rešene posle 18 meseci? Pa bit će rešen. Dakle, nije. Mi imamo trajne centre za azil gde se smeštaju ti ljudi. Tih centara ima 5. U tim centrima ima... Među njima nije Subotica. Nije Subotica. Svi su daleko od Subotice. Znači, Krnjača, Bogovađa, Banja Koviljača, Tutin, Sjenica. U Tutinu se sada proširuje kapacitet, zahvaljujući nevladnim organizacijama, bit će, ne znam, sa 100 povećan na 300. Znači, i ti ljudi se po okončanju azilne procedure smeštaju u centre za tražioce azila. Znači, nikako niko ovde ne ostaje. Opet vam kažem, ja ovaj grad volim najviše na svetu. Znači, sigurno, bez obzira obišao sam, imam tu sreću da sam zbog posla obišao, pa mogu da kažem i ceo svet, evo bio sam nedavno u Južnoj Americi, dakle po prvi put, lepa je i uvek se rado vraćam, srećemo se, šetamo zajedno po gradu. Ja, sad sam shvatio, zato Kubanke dolaze ovde. Pa nije, da, nažalost ne, bio sam u Peru, a ne na Kubi, ali niko od njih ne želi da živi ovde. Znači, niko ne želi da živi ovde. Ja želim. Ja želim, e upravo zato što ja želim, želim da se pohvalim sa ova 2 miliona evra koja su prethodne 2,5 godine, na moje molbe, pa ja kažem na moje dosađivanje, zahvaljujući angažovanju ministra Vulina došla. Moram da dodam ovde još neke stvari koje nisu vezane samo za naše ministarstvo, a to je 15 miliona iz Ministarstva trgovine za termalni bazen. Radovi su u toku. Još 10 miliona... Na Paliću. Jeste, na Paliću. Još 10 miliona iz istog ministarstva kojim rukovodi ministar Rasim Ljajić, prijatelj ovog grada, kao što je prijatelj i ministar Vulin, odobreno je 10 miliona za renoviranje letnje pozornice. Radimo još neke projekte zajedno sa gradom vezano za staze. To je mimo onih sredstava što su dobijene za filmski festival. Naravno, naravno. Mimo svi ti sredstava. Dakle, verujte da, eto, dva su Subotičani u ovom momentu na funkciju u Beogradu. Ja sam jedan od njih, drugi je poslanik Milimir Vujadinović. Trudimo se maksimalno koliko je to moguće da ovom gradu donesemo što više i onda nas, pa ne mogu da kažem pogode. Znate, nije to baš bila čak ni velika vest oko tih peticija i svega toga, ali je negde mene lično
nije me pokolebala. Jer znate, Subotica je primala izbjeglice godinama, 200-300 godina unazad. I nije bilo nekih problema. I nije nikad, znate, na Paliću problema. Postoji jedan spomenik. Malo koji... jeste, ali... Pa, Bački, vinograd i malo se žalje. Pa znam, ali na Paliću postoji jedan spomenik koji svedoči o humanosti bivše Jugoslavije neki 50. godina, kada su izbjeglice dolazili sa neke druge strane, ne sa juga, nego sa severa. I na to sam ponosan. I to je bilo odlično odreagovano u onoj velikoj Jugoslaviji kod druge. Imali smo 56. Mađare, 68. Čehe i imali, tako dalje. Imali smo 90. godina mnoge ljude koji su dolazili nesretni. Iz Bratskih republika, iz Bratskih republika. 99. iz autonomne pokrajine Kosovo. Dakle, privremeno raseljeni lica. I svi su oni našli svoje mjesto i niko ovdje nije pravio probleme. Sad ću vam ispričati jedan događaj. Samo pre toga, građani su, pošto ja se izmijavam, mi volimo da su naše emisije gledane, pa sve emisije bile najavljene u informativnom programu i građani pitaju. Obavezno da spitam, dolazi lepo vreme. Kao su vaše saznanja zbog mesta gde radite, Turci puštaju, ne puštaju, da li će ponovo krenuti veći talas izbjeglica ili će nas zaobići? Pa, ajde prvo da ističem dve situacije. Znate, viđamo se često u gradu, subota ujutru i ja kod gradske kuće i razgovaram s nekim prijateljem i ide jedna bakica koja me pozna još iz doba gerontološkog centra i ona meni kaže, sine, nećeš valjda te izbjeglice iz Norveške ovdje da nam dovodiš. Ja kažem, bako, nema niko iz Norveške da hoće da živi ovdje. Tako da to je bio vica. Drugi, u isto vrijeme prolazi jedan moj prijatelj. To nije vica, to je anegdote vaša. Pa, moram reći, na nivou je vica. A prolazi jedan moj poznanik sa Buvljaka. Ja sam, kad sam došao ovdje, radio, prodavao na Buvljaku za Rome. I ja sam na to ponosan. Rome su moji prijatelji, naši sugrađani. Ja sam im beskrajno zahvalan za sve što su učinili za mene i mog brata. I prolazi čovjek onako iz krajine ponavljaju, koja je bolan zemo, dokle ću više vući te izbjeglice vamo. Pa ja kajem prijatelju, pa mi smo izbjeglice, ovaj grad nas je dočekao. Nemoj sada da kaljamo obrazni grad, ni svoj, zbog šest majki koji trebaju dođi ovdje. Ali to su sve ovako anegdote koje su meni uvek simpatični, ja zato volim da dođem kući u svakom slučaju. Ovo što ste me pitali, vrlo ozbiljna politička stvar. Pratimo izbore u svim zemljama Evropske unije. Evropska unija je pred nečim što mora da se desi, a to je reforma Evropske unije. Dakle, bez obzira, sačekat ćemo mi izbore u Nemačkoj, koji jesu sigurno najvažniji ove godine. Važan je izbor, važni su izbori bili u Holandiji, važno je u Francuskoj ko je pobedio i naravno važno je šta će se desiti na izborima u Nemačkoj. Ono što jeste važno, jeste, ja sam imao to zadovoljstvo da budem član delegacije Republike Srbije, zajedno s ministrom smo bili u Austriji. Pre dve nedelje bili smo sa ministrom unutrašnjih poslova, gospodinom Sobotkom, u Austriji. Po našim saznanjima sporazum opstaje. Sporazum opstaje i to je ključ migracionih tokova u Evropi u ovom momentu. Dakle, sve dok sporazum između Evropske unije i Turske opstaje, mi nemamo nekontrolisani priliv. Kad kažem nekontrolisani, znači da imamo jako mali broj ljudi koji dolazi ovdje. Gde Turska prima toliko miliona izbjeglica? Migranti se ne kreću. To je poenta. Znači, oni su odlično informisani. Ja ću vas podsjetiti šta je izazvalo migrantsku krizu. Izazvao je poziv savezne kancelarke, gospođe Merkel, pod onom čuvenom rečenicom, mi možemo, dođite, naše granice su otvorene. Znate, vi kad sedite u nekom kampu u Turskoj, ja sam gledao te kampove, treba da idemo ovih dana u Tursku upravo na sirijsku granicu da vidimo na izboru kako izgleda ta situacija. Kad počne da zuji, vi se sagnite. Pa navikli smo, nema veze, uvijek nešto zuji, tako da ne borim. Mi se na metke, je? Pa, znate kako, nekad zuje meci, nekad nešto... Ali otkud kapacitet Turcima da toliko miliona izbjeglica drže tamo? Turska je velika zemlja. Turska je velika i ozbiljna zemlja. Dakle, nama, i mi smo tu uvek govorili, dakle, važno je da se ispoštuje dogovor. Ako se Turska obavezala da će omogućiti izbjeglicama, to je 3 miliona ljudi. 3 miliona ljudi je u Turskoj. Milion u Jordanu i određeni broj u Libanu. Znači, ako se Turska obavezla i ako ispunjava svoje obaveze, a ispunjava jer vidimo da na ulicama nema migranata, beogradsku situaciju ćemo komentarisati malo kasnije, mada znam da Subotičani ne vole baš mnogo da pričaju o Beogradu, ali pričat ćemo i o tome, onda treba, i mi smo to jasno rekli, sa našeg stanovišta onda Evropa treba da ispuni sve obaveze koje su obavezali u sporazumu sa Turskom. A to je taj novac koji im se treba dati. Ogromni su troškovi. Znači, ogromni su troškovi. A prijem u EU? Nije prijem. Znači, jasno je definisano da se moraju otvoriti poglavlja koja se odnose na bezvizni režim turskih građana. Znači, uz novac
koji je definisan, to je deo sadržaja, to je sadržaj tog sporazuma, znači uz novac koji je definisan na nekih preko 3 milijarde, ali verujte, kad kažete 3 milijarde, to zvuči jako mnogo, ali kad podelite na 3 miliona dnevno ljudi kojima, o kojima se Turska brine, nije to toliko veliki novac. 9 milijarda obroka dnevno. Ogromno je to. Treba ispuniti te uslove. Naravno, evo, posle referenduma u Turskoj, koji je završen tako da je predsjednik Erdogan dobio ta ovlašćenja, vidim da su izjave oko odnosa sa Evropskom unijom blaže. Meni je to izuzetno drago. Turska, i sa Rusijom? Turska je veoma ozbiljna zemlja. Turska je veoma ozbiljna zemlja. Ne verujem u situaciju da se napravi neki disbalans odnosa. Naravno, imamo, kažem, u celoj Evropi imamo situaciju da se Evropa ljulja, da znate kako, vi ste napravili jednu tvorevinu pre 30 godina, pa da ste napravili Rolls Royce pre 30 godina i vozite ga svaki dan, a Evropa se kreće svaki dan. Morali biste posle 30 godina ili da ga menjate ili da uradite generalku. Mislim da je ovo vreme, na kraju kraja Brexit, jeste pokrenuo jednu priču o tome da Evropa mora da napravi jednu generalku. Macron, ako sad već pričamo o politici, jeste pristalica Evropske unije. U prvom govoru posle pobjede rekao, dragi evropski partneri, mi ćemo zajedno rešavati probleme, što svako na kraju krajeva on je... To mu je deo političkog prana. On je evropskom himnom započeo taj govor ispred Luvra tu noć, što je dobro. Znači, Evropska unija će opstati, ali Evropska unija mora sebe da reformiše. Šta smatrate po tim reforma? Jer ima priča, Evropa hoće svoju vojsku, Evropa hoće da preuzme ono što Amerika bila i tako dalje, a sve te maksimalne utice da se Amerika koliko toliko gurne u stranu. To može izazvati i oružane sukobe. Pa dobro, zbog raspodeli interesa i tako dalje. Ja se iskreno nadam da je vreme oruženih sukoba iza nas, jer znate kako... Nešto mnogo se zvecka. Bojim se, znate kako, bojim se kad se velike sile svađaju da uvek to nešto pukne po malima. A mi jesmo relativno mali i naš region jeste uvek eksplozivan zbog svih odnosa o kojima ovde se radi. Dakle, ja iskreno da vam kažem, kad govorimo o reformi pre svega briselske administracije koja je beskonačno komplikovana, koja je beskonačno skupa, koja prosto negde... Kompromitovana, korumpirana. Mi smo to, da budemo iskreni, bolje je funkcionisala Savezna Republika, odnosno SFRJ, a bila je otprilike nešto slično Evropskoj uniji nego sad u Briselu. Vi imate tamo jako komplikovane procedure. Ja ću vam navesti primjer. Mi smo 13 meseci pregovarali oko pomoći Evropske unije za migrante. 13 meseci su trajali pregovori. Pa znate šta, za 13 meseci bi napravili dva grada. Evo sada smo počeli u martu pregovore sa Evropskom unijom o pomoći koja treba da bude operativna sledeće godine. Znate, kad imate takve procedure, a to se, znači, nije to da sad nas neko koči, nego su to njihove procedure, onda se prosto zapitate, pa kakav je to mehanizam za kome treba 13 meseci da ispregovarate budžet od 7 miliona evra. Realno nikakav, jer vi imate situaciju da mi sa Nemačkom to ispregovaramo za dva meseca. Tako da, kad... Da pošljava mi gospođa Mihajlović tamo, ona je navikla... I ovo oko građanski za 24 sata, možda će tamo da napravi reda, da smanje rokove. U svakom slučaju moram da kažem da, ako biste mene pitali, siguran sam da vlada Republike Srbije funkcioniše mnogo bolje nego briselska administracija i ponosno za što sam deo te vlade koja funkcioniše bolje nego briselska administracija. Ali evo, kao što sam rekao, potpisali smo ugovor sa Nemcima, od toga ćemo finansirati ambulantu na Prozivci, ne za migrante. Znači, nije ambulanta za migrante, kao što su neki rekli, nego za građane Prozivke. Prozivka je, znate, jedno naselje, vi odlično znate i svi Subočani znaju, građana, bez prateće infrastrukture. Sad imamo vrtiće, nedostaje ambulanta. I još nešto. Pa dobro. Spominje se neki verski objekti. Pa, spominju se verski objekti, meni je drago ukoliko se nađe načina. Tu je Senčinska crkva blizu pasa. Ukoliko se nađe načina da se napravi pravoslavna crkva, to je jedan od projekata koji dugo godina jeste aktuelan. Vidim da je nešto urađeno. Drago mi ako se to desi. Dakle, sa naše strane ćemo pomoći u svakom slučaju tako što ćemo finansirati ambulantu. Može još jedno pitanje. Od vas može sve. A neću više da najavljam emisije, pa neću imati ovakva pitanja. Ljudi su pitali, hvala vam što ste ovo raščistili oko šest majki, oko privremenog projekta, rokova i tako dalje, jer da priča ne ide. A dobro ste rekli, što kažu, politika je politika, svako koristi najmanju sitnicu da bi skupljao poene u svoju korist, pa makar oni ne bili ni tačni. Radi se o Aleksandru. Radi se, da pojasnimo malo, pravi se neke ulice, naselje, priča, grad i tako dalje. Ja sam pitao gospodina Medu, rekao da će doći da gostuje, da to objasni. To su ljudi iz remisije, vraćaju se.
predmisije. Ne, ne, samo da definišemo. Dakle, Subotica je deo programa koji se finansira iz Komisarijata za izbjeglice, odnosno iz, ajde da kažem, skoro 10 evropskih zemalja je skupilo mnogo novca za regionalni stambeni program. I to je jako važno da se definiše. Dakle, meni je drago što je Subotica deo tog programa, on se odnosi na izbjegla lica iz 90. godina. Ne na readmisiju, nego na izbjegla lica, to tačno se zove regionalni stambeni projekat. Gradonačelnik je potpisao. Da li ipak ima to veze, jer povraćaju se ljudi? To je druga stvar. To je druga stvar. Dobro. Dakle, ovdje definišemo regionalni stambeni program koji se odnosi na izbjeglice iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske koji nisu rešili svoje stambeno pitanje do sada. A to je ipak razlika, znači, u odnosu na redmisiju. Znači, deli se građevinski materijal i eventualno, ja sad ne znam tačno detalje programa za Subotu, znam da je ogroman program, zgrade se neke, grade im se stanovi, kupuju seoska domaćinstva i deli građevinski materijal, ali odnosi se isključivo na izbjeglice. Znači, ratovi 90-ih, Bosna i Hercegovina i Hrvatska. I mislim da je to jedan od humanih projekata. Dakle, Srbija je... To su naši ljudi. To su naši ljudi. Nažalost, radi se o veoma, veoma često, veoma siromašnim ljudima koji nisu uspjeli da reši svoje stambeno pitanje. E, to je sad pitanje, znate, verovatno će neko gleda ovo reći, e, što sad izbjeglica? A da vam kažem, malo ste krivi vi, pa, sigurno. Koji se bavite politikom. A treba na vreme, preventivno, preko sredstava medija, objasniti ljudima da se ne šire priča ovak ili onak. Zato vam još jednom hvala što ste večeras gost, da ipak ljudima objasnimo. Tamo se dešava, Bože me sačuvaj, naselje novo za azilante, ovamo se pravi naselje, ne znam za koga i tako dalje. Ljudi imaju poluinformaciju, onda dograđuju kako njima to odgovara. Pa, a vi ste zato je... tu i ljudi koji su na takvim funkcijama da izađu pred medije, da se to... korektno objasniti, pa, znači, čemu kako, se radi. Ja prihvatam na sebe. Ja nisam znao ovo što ste mi sad rekli, ali drago mi što će i građani sad znati. Pa znate kako, ja stvarno prihvatam na sebe, ja sam to danas rekao i kada su mi vaši novinari pitali, prihvatam na sebe svu krivicu što možda ranije nismo izašli u ovu priču, nego prosto, znate, kad uđete u neku humanu ideju, ja moram da kažem da nisam državni sekretar za Suboticu. Znači, stvarno se trudimo. Jasno. Da pomognemo celoj Srbiji. Državni sektor iz Subotice. Iz Subotice. Znači, recimo, samo iz nemačkog programa imamo 27 projekata koji se realizuju u 10 gradova. Dogovaramo novi nemački projekat koji treba da pomogne, a to ću vam reći šta ćemo da radimo novo u Subotici. I onda prosto negde kad imate jednu humanu ideju, imate donaciju Norvežana s kojima smo mi u stvarno fantastičnim odnosima, Norveška ima odličan odnos sa Srbijom, onda vam ne padne na pamet da, eto, možda sam trebao pre toga da gostujem kad smo potpisivali sporazum u, evo, ja imam, ne znam i kad je vlada dala zaključak. Ali ima neko pravilo u Evropi da se ne priča nešto dok se ne uradi. Pa, kako bi ja rekao, ja stalo... Pogotovo u privredi ne žele ljudi koji investiraju da se zna za njih dok to 100% nije sigurno. A znate kako, dakle, cela priča je krenula od toga što su mi apsolutno poštovali zakon u dogovoru sa nadležnim gradskim službama, ovaj urbanistički plan je stavljen na javni uvid. Znači, ideja se ne iznosi u medije. Da bismo dobili građevinsku dozvolu. Nećemo da počnemo da gradimo bez građevinske dozvole. Nećemo da kršimo zakon. Neće nas na to niko naterati. Znači, prvo da sačekamo realizaciju, pa onda ćemo da... I mi čekamo tu građevinsku dozvolu i počnemo da radimo. Ali ajde, o tom potom, kad dođe vreme, pričamo o tome. Ono što mi je posebno drago jeste da smo se sa gradonačelnikom dogovorili, mislim da su i sredstva obezbeđena, gradit ćemo novu hitnu pomoć. Mislim da je jel to... moguće? Pa evo, to smo pitali za Đuro Sale, da li je moguće, jeste. Borba je za Đuro Sale bila i što kaže, hvala ime građana i roditelja i dece pre svega Đuro Sale, što će naći za ta škola dobiti. Hitna pomoć je bila u projektima mnogih stranaka i mnogo godina unazad, pamtim. Pa pamtim i ja. A ovo je sad čvrsto? Ovo je sad čvrsto, dakle, obezbeđena su sredstva. Znate, ja ne dolazim, prosto, evo, znamo se dugo, ne verujem, ne sjećam se da sam u prethodnih, ali gostujem ovdje, čini mi se, 17 godina, izneo jednu tvrdnju da je nismo realizovali. Znate, nikada nisam u životu iznosio priče, bez obzira, čak i u kampanjama, što neki znaju da iznose stvari koje nisu tačne, nisam iznosio koje nisu bile apsolutno proverene. Dakle, moderna, kvalitetna, pristupačna... Kod Nirvane, evo odmah da vam kažem, tamo će biti, na Poljani kod Nirvane. Tamo će biti... Tamo je ono brdo za decu koje sam ja pravio pre 30 godina. Pa eto, napravit ćemo negde drugde brdo, jer mislimo da ovi građani naši zaslužuju bolju zgradu hitne pomoći. Sa gradonačelnikom... Funkcionalniju pre svega. Pa znate kako, dakle, nemoguće, tamo ne mogu. Mislim, ne ispunjava osnovne uslove. Jasno, mi smo jasno. Mi smo se na jednom sastanku razmišljali... Izdeći voz, ovamo škola, ovamo benzinska pumpa, mislim... Nije logično. Nije logično i to je relikt prošlosti. Rade ti ljudi naporno.
i ja im se zahvaljujem kako dobro rade u uslovima u kojima jesu. Ali baš zato što rade tako dobro, treba dobiju bolje uslove. I ono što je važno, dakle... Da rade još bolje. Jeste, moramo obezbediti te uslove i mislim da je, to jako važna činjenica. Opet ste ubacili jednu malo pre jednu reklamu, sa drugu reklamu mi ćemo ovo morati fakturisati dotičnim objektima, pa Nirvani i tako pa dalje. Pa njima, ali znate, pa Subotica je po tom poznata. Šta znate, ono kad kažem idem na UEKO, svi znaju gde se nalazi. Da, pa ako? Sad ste se izvukli, ovo nećete pa morati to, da platite. Tako da svi to znaju. Prema tome mislim da je to važna stvar za Subotičane. Jer hoćemo da upravo tako vratimo građanima za sve ovo što su bili tolerantni i u svim ovim situacijama. Prosto imamo tu mogućnost. Gradonačelnik je to inicirao, razgovarali smo s ljudima, samo koji plac je, bilo je nekoliko opcija i mislim da je taj dobar. Obezbeđena. Od strane grada ima participacije agencije za kap... Ne. Znači, ovde, ja kad govorim o projektu, ni za jedan od ovih projekata nije traženo učešće grada. Ne treba grada troši para. Mi ćemo pare obezbediti. Pare će biti strane. Neće ih. I za hitnu pomoć. I za hitnu pomoć. Eto, srećemo se, nadam se, veoma brzo na polaganju raznih kamena temeljaca i za ambulantu na Prozivci i za školu Đuro Salaj i za... Mi planiramo hitnu sad... Pomoć, i za hitnu pomoć, ako sam hteo da kažem, ali ne mogu sad, oprostit će mi gradonačelnik, razgovarali smo oko one ulice u Aleksandrovu, koja ide tamo na izlaz, zaboravim kako se zove, ali u jako lošem stanju, mislim da ćemo i za to tražiti sredstva i mislim da ćemo ih dobiti. Mislim da je to važno, jer hoćemo da pomognemo maksimalno gradu. Ovde se radi konkretno, dakle, Evropska unija, i evo to je izvor sredstava, Evropska unija dobila 2 miliona za kapitalne projekte u opštinama koje jesu bile pogođene migrantskom krizom. Eto, mi imamo tu sreću da je naše ministarstvo na inicijativu ministra Vulina na čelu te radne grupe, pa možemo i malo da utičemo na to gde će ići taj novac i gde će biti utrošen. Mi planiramo iz tih sredstava, dakle iz 2 miliona, mi očekujemo samo Evropska unija ovih dana treba da izabere preko kojeg implementacionog partnera će da ide realizacija, da li će to biti, ja sad neću da ulazim, to je apsolutno mi je svejedno preko koga će da ide. Bitno je da se gradi, da. Znači, naša ideja jeste da se iz tih sredstava izgradi hitna pomoć. Mi očekujemo odluku Evropske unije o izboru implementacionog partnera do kraja maja, znači mi ćemo već u junu taj projekat kandidovati, naravno moramo za svoje rukave napraviti projekat hitne pomoći, ja to apsolutno sam razumem. Imamo kapacitete da napravimo dobre projekte i sve ostalo. Imamo ekipa, ljudi oko gradonačelnika će to da uradi, siguran sam kao i do sada, nema tu nikakvih problema. I mislim da ćemo negde, hajde da budem realističan, sredinom sledeće ili krajem sledeće godine imati, znači, ambulantu na Prozivci, imati školu Đuro Salaj, imati novu zgradu hitne pomoći i treba ćemo da razgovaramo šta ćemo dalje da radimo. Šta bi to bilo dobro da se uradi u ovom gradu, jer ćemo imati i drugi nemački program. Mi sada razgovaramo o tome, Nemci su aplicirali kod svog ministarstva privrede, očekujemo vrlo pozitivan odgovor, dakle, mi sada realizujemo projekat od 5 miliona eura za celu Srbiju, očekujemo novi od 6 miliona, i onda ćemo isto kandidovati neke projekte, tako da, eto, i vama ideja da sedemo da razgovaramo. Se pitate šta ćemo raditi, pa tu ste građani, ste malo se provozite kolima, ima šta da se radi. Pa ima. Nešto nam prođemo pred nečega pa nam promakne, od infrastrukture do svega, ali ne brinem ja da ekipa oko gradonačelnika ne prati to šta se dešava i da će znati gde će ići ta sredstva i za koju namjeru su potrebna. Spominjali ste gospodine Ivaniševiću pre desetak minuta u emisiji neka dva američka ambasadora. Šta će nam dva? Pa imamo valjda jednog ambasadora, a ostali su konzuli. Ili ja nisam razumeo? Ne, imamo tu situaciju. Ambasadori vole da dođu u Suboticu. To je uvek ono kada se ja sretnem sa njima, pošto sam ja... Eto, imam tu sreću da vodim sektor međunarodne saradnje. Pa vole da dođu zato što se dobro osjećaju, zato što su ljudi prijatni. I zato da se vratim na to, ne mogu da prihvatim da nečija majka nije dobro došla u Suboticu, jer to nikada nije bilo. I zato vole svi ambasadori, znate već vi svi dobro da ambasadori ovde vole dođu. Čini mi se da će ambasador skati ovde i prespavati koliko. Čini mi se, pošto će biti i četvrtak i petak, znam da ima nekakvih aktivnosti. U četvrtak dolazi, dakle, i mislim njegova kolega ili koleginica, nisam baš siguran, iz Budimpešte, dakle, da zajedno obiđemo prihvatni centar u Subotici i da se obiđu i izlazne tačke na granici. Moram da kažem, na granici ljudi nema, imamo 5 ljudi na Horgošu, 5 ljudi na Kilebi i od one krize, podsjetit ću vas prošlog leta gde smo imali skoro 800 ljudi na Horgošu, više toga nema, to više ne postoji. Na Kilebi je bilo 300, ni to više ne postoji, znači migranata nema. Kod Ciglane?
Nema ih, na Ciglanu nema ni jedan, iza Pionira nema ni jedan. Dakle, ali mislio sam na kamp koji je napravljen. Kod Ciglane je 134 čoveka. Ukupno 134 čovjeka, to je kapacitet. Oni dolaze to da obiću. Oni dolaze da obiću. Tamo se nešto radi, čisti, sprema, sadi. Pa dobro, ja se nadam da to nije, mislim, nisam obilazio kamp neko vreme, da vam budem iskren, meni je važnije što dolazi ministar Aleksandar Vulin, pa će vidjeti da to sve funkcioniše i kako funkcioniše sve u Subotici. On će biti domaćin. Šta mi hoće da provere? Jer ambasadori vole da dođu gosta usput i da evidentiraju nešto. Pa dobro, znate, mi stalno pričamo kako je Srbija humana. Možda bude i u plusu. Ja da vam kažem nešto, sve što imaju da vide u Subotici uvek je u plusu. I to sam siguran. Mislio sam u namerama. Pa da vam kažem nešto, Amerika je najveći donator Ujedinjenih nacija. Dakle, Međunarodna organizacija za migracije, IOM, UNHCR kao krovna organizacija Ujedinjenih nacija, najviše novca prima od Amerike. I američki službenici na terenu, ne samo u Srbiji, veoma često kontrolišu kako se taj novac troši. Dakle, ne daje se taj novac u budžet Republike Srbije. Ja bih volio da se daje, ali se ne daje. On se daje direktno u Ujedinjenim nacijama u Njujorku i onda se on distribuira po mnogim kriznim žarištima kojih, nažalost, ima mnogo. I jedna od stvari koja se finansira iz tih donacija jeste i u Srbiji, dakle, sve ove stvari. I oni prosto ljudi kažu, ako mi to plaćamo, ajde da vidimo kako to radi UNHCR, kako to radi Međunarodna organizacija za migracije, kako to radi Komesarijat za izbjeglice. Podsjetiću vas, vratit ću se na ono o čemu smo pričali pre 5-6 minuta. Amerika je najveći donator regionalnog stambenog programa, onog za izbjegla lica koji se realizuju u Subotici. Dakle, to je najveći donator od svih ostalih zemalja, ima ih mnogo, ali Amerika je najveći i verovatno i tu negde hoće malo da porazgovaraju, da vide kakva je klima, šta se dešava u gradu, šta znam, možda su oni čuli za peticiju, pa da vide kao ljudi ne mogu da veruju, pa da vidimo šta se tu dešava. Peticija. Da, mi smo dobili saopštenje, možda sam ja na pogrešno na početku bio. Mislim da smo od neke druge političke opcije dobili saopštenje u vezi te peticije. Pa, znate, idemo dalje. Idemo dalje u nove radne pobjede. Gledao sam kao mali onaj film Idemo dalje. Jeste. I više od igre. I više od igre. Pa dobro, i vi ste nekad bili mali, primećujem. Pa jeste, voleo sam te stvari i mislim da je to uvek dobro, znate, uvek mi je to bilo kad u seriji ili u filmu Više od igre, ne znam, Bujke je postao veliki, Beogradu se napravio most i već kako ide to, a u Subotici ćemo mi da pravimo hitnu pomoć. To nije Više od igre, to je Grlom u jagode. Grlom u jagode, eto, znao sam. A Više od igre je bilo šetanje po Korzu i tako dalje, radnički pokrete u razvoju i tako dalje. Gospodin Ivaniševiću, šta ima još da se kaže? Spominjali smo gerontološku, spominjali smo ulaganja. U zadnje vreme ljudi su se pitali, pogotovo dok ste vi bili direktor, jako mnogo je bilo projekata, ne želim da vas hvalim, bilo je i kritike, te solarne, te uštede, te bio... Ne, najveće kritike su bile i ja sam najveće podsmeh je čuo kad smo izbacili papirne ubruse i uveli sušače za ruke da ne bismo trošili, ušteda je bila velika, ali sam pročitao mnogo podsmešljivih komentara, ja sam i taj projekat, mada... Mislim da je možda najviše podsmeha bilo na konvektomate koji su uvedeni, a sada ih svaka ustanova u Srbiji ima i svaka... Da, nametite tako, kritika je bila i pozitivnih. I pozitivno nekima je bilo krivo što se tamo više ulaže, su imali možda sposobnije čoveka odnosno na drugi objekat koji isto je nešto trebalo. Ali šta je prava stvar? Jako mnogo bilo ulaganje gerontološki. Da li je došlo vreme da mi priznamo da smo stara nacija? Da li će taj problem biti sve veći? Znate kako, Srbija je među prvih 5 ili 6 nacija po starosti u celom svetu. Subotica je grad koji rapidno stari, preko 23% stanovništva. Otvori se mnogo domova sa starice. Preko 23% stanovništva je starije od 65 godina. To pokazuje duboku starost stanovništva. Znate kako, evo, mi imamo novi projekat u gerontološkom centru. Meni je to drago što se nastavilo tom tendencijom da projektni tim radi. Evropska unija je prepoznala taj projekat, renovirat ćemo i mislim da je to važno, pošto me jedna bakica zaustavila na ulici i rekla, jao, šta će biti s klubom Centar 1, nećete ga valjda srušiti. Hoćemo da bismo napravili novi. Dakle, obezbeđeno je skoro 300.000 eura. Ovde u Petredrapšinu. Petredrapšinu, da. Centar grada. Sam centar grada, dakle, ispoštovat ćemo sve uslove koje treba i upravo jeste ideja da se skoro 140.000 eura upotrebi na rekonstrukciju tog objekta koji je jako lošem stanju, sklon je padu i dakle, to treba uraditi.
uz to, dakle, partnerske ustanove su i u ustanovu Apatinu i u Đakovu i Osijeku, što mi je posebno važno. A to je granični ovaj projekat. To je program prekogranične saradnje. Biće, dakle, uloženo i u Apatinu ćemo otvoriti dnevni boravak za starija lica, u Đakovu isto tako. Tako da, eto, nastavljaju se ti neki projekti. Mislim da je to veoma važno. Mislim da je važna i naša tendencija je cele vlade ministra Vulina. Nisu penzioneri balast, nisu ni teret. Znate, ja sam, kad sam radio u gerontološkom centru, koncept rada pravio tako da slušam šta njima treba, da razgovaram sa njima, a onda je moja uloga bila da pronađemo novac, da im te potrebe zadovoljimo. I evo, imat ćemo 27. mogu da najavim kod vas, 27. maja, sajam usluga socijalne zaštite. Doći ministar ponovo, otvorit ćemo taj sajam. Imali smo takav sajam u Novom Sadu i Nišu, imat ćemo i u Beogradu. Malo nam prepričajte kako to izgleda. Pa znate kako, ideja je da pre svega građani saznaju šta sve sistem, što pokrajinski, što lokalni, što republički nudi. Znate, vi ponekad imate da ne ostvarite neko pravo, da mislite da nešto ne može, ono može, a vi samo niste informisani. To smo danas takav jedan projekat predstavili i gradskoj organizaciji udruženju invalida rada, upravo sa ciljem da što više informišemo ljude šta to može. S druge strane, da saznamo, a gde su problemi? Ajte da razgovaramo. Kad znamo da postoji neki problem, pa da li treba menjati neku uredbu, da li treba menjati neki zakon, niko ne beži od toga. Evo, jedna odlična inicijativa ministra i novog izabranog predsjednika Republike će biti da se ukinu oni kazneni penali za prevremeni odlazak u penziju, što mislim da je veoma važno. Jer prosto ljudima to negde znači mnogo kada vi umanjujete te prevremene penzije, mislim da je to važno. Ali to je sve nastalo iz toga što vi razgovarate s penzionerima. Pa kad odete u Surdulicu, na Bežanijsku kosu, u Sombor ili Suboticu, onda vam oni kažu istu stvar. I onda se vi zamislite i kažete, pa hajde da proverimo o čemu se radi. Naša velika prednost jeste da slušamo ljude. Znači, ne mislimo mi, verujte. Šta je ono drugo? Vi ste, malo je to bilo, nestručni ljudi su komentarisali, ali su shvatili da je to prava stvar. Vi ste jako puno radili na edukaciji NK radnika, čak ste je školovali, primali ste, puno je toga prošlo, ali dešava se nešto drugo, da i Zapad ima potrebu strašno za tom radnom kraju. Imamo mi kapacitete, sve više starih ljudi imamo. Pa imamo, u okviru ovog IPA projekta ćemo otvoriti akademiju za negovatelje, dakle to će biti jedina. To će biti jedina institucija na teritoriju Republike. Šta to znači? Pa to znači da ćemo zajedno sa kolegama iz Hrvatske koji su članovi Evropske unije napraviti jedan zajednički program obuke negovatelja, gde će oni dobijati diplomu, pre svega zato što to, znate, ne školujemo mi ljudi da bi išli odavde, nego školujemo mi ljudi da bi se zaposlili ovde. Vi sada imate problem da nema negovatelja koji bi da radi, zato što nema kvalifikacije. Prosto obrazovni sistem je negde, nije prepoznao tu situaciju. A visina ličnih dohodaka? Visina ličnih dohodaka. Da li je to prepreka? Pa nije, zato što ovde imate problem obrazovanja. Znači, u obrazovnom sistemu Republike Srbije ne postoji negovatelj kao kvalifikacija, kao nešto što vi možda završite neku školu koja se zove škola za negovatelje. I dobijete stručnu spremu i automatski već. Znači, to je ostalo negde, znate, između spremače i medicinske sestre, a opet veoma važan i veoma težak posao, veoma odgovoran za kvalitet samog sistema socijalne zaštite. I naša ideja jeste da se upravo u Subotici, evo ja se izvinjam što opet pokušam da dovučem što više u Suboticu, da se upravo u Subotici napravi regionalna akademija za negu koja će imati, dakle, partnere u Đakovu, Osijeku, Apatinu i Subotici. Dakle, da se napravi jedna zajednička ideja koja će ceo ovaj region da pokrije sa obrazovanjem, ali verifikovanim, zakonski utemeljanim, sa programom koji je utvrđen sa ustanovama koje izdaju adekvatno uverenje. I mogu da kažem i unapred obezbeđenim radnim mestima. Dakle, svako završi tu akademiju za nego, ima radno mesto u gerontološkom centru, u Kolevci, u bolnici, u Othonu, u Staroj Moravici. Dakle, nemamo mi tog kadra i zato je važno da se ta akademija napravi, da bi prosto naše potrebe bile zadovoljene. Gospodin Ivanišević, meni je žao, ali preskačem s teme na temu. Nisam kriv, oblast koju vi pokrivate je dosta široka. Od azilanata, sad ne nabrajam, rad, socijalna politika i tako dalje. O radu ćemo specijalno jednu emisiju i to je potrebno. Ali hteo sam da vas pitam, vi ste praktično dok ste bili direktor ovde i posle toga skenirali situaciju u Subotici. U Subotici ima sve više, otvaraju se starački domovi.
Neki ih nazivaju čekonice za onaj svet, neki nazivaju da je to ipak kvalitetno, hvale se par objekata. Kakav je vaš uvid, šta vi kažete, kakvi su Suboci ili imali i onih nelegalni koji zloupotrebljavaju? Pa, sad ću da kažem nešto. Dakle, zakon koji smo doneli 2011. i pravilnik o minimalnim uslovima i standardima za početak rada ustanove socijalne zaštite je najrigorozniji u svim zemljama bivše Jugoslavije. Dakle, da biste dobili licencu i dozvolu, morate da ispunite uslove kakve ne mora da ispuni ni jedan objekat na teritoriji, dakle, od Vardara do Triglava, što bi rekli. A ko nema licencu, ko nema licencu, bit će zatvoren i bit će podneta krivična prijava. Mi smo podneli, sad ne mogu da sete, veliki broj ilegalnih domova je zatvoren u prethodne dve godine. Ministar je o tome veoma često govorio. Dakle, evo ja pozivam građane slobodno, ukoliko vidite da se vrši smeštaj lica na nezakonit način, da nema one table koja piše zovem se tako, a broj licence je tako, prijavite to. S druge strane, moje pitanje njima, a zašto stavljate roditelje u nelegalne domove? Zašto, kako vam može pasti na pamet da bilo koga, do koga vam je stalo, koji je uložio svoj život da bi brinuo vama, smestite u dom koji nije licenciran. Spisak licenciranih domova je na sajtu ministarstva. Možete odete u centar za socijalni rad i pitate, ako ne možete da se nađete na sajtu, mada je sajt vrlo dobar i pregledan. Ako ne možete da se nađete na sajtu, otiđite u centar za socijalni rad, otiđite u gerontološki centar, otiđite u gradsku kuću, na kraju krajeva ima tamo član veća, vrlo aktivan mlad čovjek Ilija Đukanović, hoće čovjek, trudi se, nov je, ima entuzijazam i ideje, pitajte ga koji su to licencirani domovi. Moje pitanje je kako možete bilo koga koji je uložio svoj život da stavite u takav dom? Moje pitanje je da li biste dete stavili u vrtić koji nema dozvolu? Da li biste dete upisali na fakultet koji nema dozvolu? Ne biste. Pa kako onda možete da stavite nekog u ustanovu koji nema... Materijalni razlozi ne opravdavaju to. Nema razlike cene. Znači, nema razlike u ceni. Cene su skoro iste kad pogledate u svim domovima na teritoriji Republike Srbije, na teritoriji grada. Dakle, ima dobrih domova, neću da reklamiram, kao što vi rekli, da sad ne biste, naplaćite mi ovo previše. Ja sam malo šalio, izvijem se. Ima jako dobrih domova koji su dobili licencu, koji su dobili dozvolu, koji rade dugo godina, koji rade kvalitetno, koji su u našoj mreži, koji su registrovani. I ja opet kažem, dakle, ajte ljudi da se informišete. Znači, ima barem tri lokacije. Dakle, nemojte tu gerontološki ako mislite da vam neće da vam daju pravu informaciju zbog konkurencije, a nije tačno. Vaše pitanje je kako možete roditelji koje je ceo život uložio vas tako stavite? A ja pitam ovaj kad čitam dnevne novine, kako može da uzme kolac i da ubije majku koja ga rodila? Dobro, ima nas svakakih. Nažalost, vaše pitanje je pravo u stvari i odgovor je na moje pitanje formulisano kroz kontrapitanje. Gospodin Vanišević, mnogo je široko. Mnogo je široko ovo što vi pokrivate, napravimo određeni serijal. Evo, tu smo na kraju, pri samom kraju emisije. Ja bih volio da se setite šta je ono bitno da naši građani saznaju u regionu, što sam ja zaboravio da spitam. Pa niste zaboravili, ali ajde da ponovimo. Znate kako ponavljanje majka mudrosti, to su rekli još stari Latini. Ovo je bilo bitno za gerontološku, bitno je bilo za ovo naselje, za izbjeglice. Jer su ljudi ipak forsirali ili su servirali drugačije. Pa dobro. I zato vam hvala još jednom što ste tu i jasno i glasno. Ja ću ovdje izvučen sutra i informativni program da pustim ono što ste rekli. Znači, ne naseljavamo migrante. Ne delimo stanove migrante. Pomoćemo eventualno porodicama, majkama koje se nađu u stanju socijalne potrebe. To je važno da se zna. I evo, ako kažete, onda vas molim da ovo stvarno jasno pošljemo kao poruku i neka to bude poruka emisije. S druge strane, važno je i da građani znaju da smo zahvaljujući i humanosti ovog grada, aktivnosti našeg ministarstva, pre svega ministra i onda i nas. Na kraju kraja donedavno bila dva državna sekretara i Subotice u socijalnoj zaštiti. Mogu da kažem da grad Subotica ne snosi troškove ta dva naselja? Grad Subotica nije snosio troškove ničega. Grad Subotica je dobio 5 miliona dinara za čišćenje parkova, recimo. Kada su posle bili... Odlaska. Jeste, posle odlaska mi rekli. Nijedan jedini trošak grada, ni prevoz migranata, ni čišćenje parkova, ni bilo što nije ostalo da nismo platili. Šta to možemo reći, da to imamo kvalitetne ljude koji su to obezbedili, ili su oni nudili to, evo vam 5 miliona, doći, ili smo mi rekli, ej ljudi, imali smo troškove. Pa evo, znate, malo je, evo možda za kraj, zvuči kao vic, ipak ljudi koji vode potpisivanje peticije su bili na čelu grada kada je otvoren migrantski centar, oni su potpisali taj sporazum, znači tada to nije smetalo, ne vidim šta je razlika, osim samo što su se promenile malo političke snage. Ali, znate kako, ne ljutimo se ni na koga, ajde da razgovaramo, evo i ovo je moja poruka, ajde da razgovaramo sa svima, ajde da razgovaramo sa 3700 ljudi. Šta peticija hoće? Ne znam, da se to ne gradi. A nisam čitao, pa zato... Nisam ni ja.
Iskreno, danas sam dobio, danas pred dolazak u emisiju sam dobio da vidim tačno o čemu se radi, jer se interesovao kad ću dobiti građevinsku dozvolu, znate, da smo mogli što pre da radimo, da opravdamo ta sredstva. Videću, znači, ideja jeste peticije da se to ne gradi. E sad, moram da kažem da mi nije jasno, znate, ne postoji zakonsko ograničenje da se nešto ne gradi, zato što možda neko ne voli šest majki. Pa ja sam danas se našali, evo, stvarno se šalim. Dobro, možda bude i sedam, nemojte pa dobro, ajde, znate šest. Kako, da je Osama Bin Laden imao šest majki, pa da su svih šest majke Osama Bin Laden, ne bi shvatio što je problem, ali nije i neće sigurno ni jedna, znate, nijedan teorički napad u Evropi nije izvela žena. I nije ga izveo niko ko nije rođen u Evropi. Ima jedna crna udovica. Pa, ali to je bilo davno. Sad se vraćate na terorizam koji nema veze sa ovim o čemu mi sada pričamo. Znate, dakle, kad govorimo o terorizmu u Evropi, veoma je važno da znamo da su svi teroristički napadi izvedeni od lica koja su rođena u Evropskoj uniji. Tako je. Nisu došli iz Sirije, Iraka, Libana, Pakistana i Afganistana. Nemamo ni jedan dokaz da su povezani ni sa kim od ovih migranata. Prema tome, nisam siguran da je za ovaj grad problem objekat u kojem treba da bude smešteno šest majki. Da li mi možemo da kažemo javno i informativnoj emisiji da se hitna pomoć gradi? Može. I to zahvaljujući sredstvama Norveške i Evropske unije, dakle, strani sredstvima na inicijativu grada Subotice uz razumevanje. Da li možemo reći da je konačno da će se graditi ambulanta na Prozivci? A gde ste nam rekli, gde je blizu? Pazitska ulica, to je iza onog objekta koji sad neću da nazovem jer biste tamo je škola. Jeste, tamo i znači između vrtić, objekat u kojem se kuglaju ljudi, da mu ne navodimo ime i u to, na tom potezu. Kako zove tamo? Džumanđi. Džumanđi, nekada čovjek ne misli da imamo nešto protiv. Jeste, i da će se graditi fizkulturna sala u osnovnoj školi Đurosale. To je važno. To je stvarno važno. I to možemo podvući. Možete da kažete. Vaša poruka? Moja poruka da sam ponosan što mi porodica živi u ovom gradu, što mi je majka iz ovog grada i uvek sam bio ponosan na otvorenost ovog grada prema svima koji žive u njemu. Gospodine Ivanišiće, hvala vam što ste bili u Eko televiziji. A vama, dragi sugrađani, želim uvek sve najbolje. Ostanite dalje na vašoj Eko televiziji. Laka vam noć i prijetno.